Gde ste bre ljudi, dobrodošli u novi videoklip, danas se nalazimo na Keydrop sajtu i ajmo ljudi moji konačno da dobijemo nešto lepo iz kejsa. Ako neko od vas želi da otvara kejsove, da igra case battle, da radi upgrade, obavezno koristite kod Serbian jer ćete dobiti 50 centi free i 10% bonusa na depozit. Pre nego što krenemo da otvaramo kejsove i da se zabavljamo na ovom sajtu, imate link u opisu videa. Od giveaway-a na Keydropu, čekirajte link, možete osvojiti neke super noževe. Pa ajmo ljudi moji da krenemo da vidimo da li danas možemo ostvariti neki profit ili ne. Na početku epizode moramo otvoriti neki case i da vidimo ljudi moji da li možemo dobiti neku dobru stvar ili ne. Dosta ljudi mi je reklo otvaraj ovaj case ovde i ljudi moji i u ovoj epizodi ćemo probati da otvorimo jedan komad u nadi da ćemo dobiti nešto mnogo dobro. Ovde možemo dobiti mnogo, mnogo dobre stvari, mada i case nije jeftin, ali se nadam ljudi moji da možemo dobiti, na primjer, bar ovaj ovde Kalašnjikov ili nešto tako slično. Idemo ljudi moji danas jako na case broj 1, ako ne budu išli case-ovi, prelazimo na case battle i na upgrade. Let's go, case broj 1. Ajmo ljudi moji. Ajmo sad nešto lepo, molim te, nešto lepo. Emka, da li će stati na emku? Hoće, 15 dolara. Ništa ljudi moji, od case-ova, ajmo da vidimo još neki da otvorimo pa da pričemo na case battle. Da vidimo šta ovdje možemo dobiti lepo, dosta lepih i dobrih stvari. Idemo da otvorimo dva puta po tri komada i idemo ljudi moji na case battle. Let's go. Ajmo sad nešto dobro, molim te. Bači nešto lepo, nešto dobro. Evo ga Kalaš. Evo ga Kalaš, ljudi moji. Ali, ja sam mislio da je to neki baš skup Kalaš, a nije nešto posebno. Idemo, ljudi moji, još jednom. Lepo izgleda, ali mislio sam da je dosta, dosta skuplji. Ali nije. Evo ga i pištolj. A ništa posebno ni u ovom kejsu, ljudi moji. Ajde, odi vamo, prijatelju. Ajmo jedan na jedan case battle. Ovdje je dosta mirnije i nadam se, ljudi moji, da ćemo uspjeti da pobedimo ovdje. Za 3 centa je čovjek dobio bolju pušku. Kako, brate? Kako ovo može? Okej, sad smo mi u prednosti. Ajmo do kraja samo da dobijamo bolje stvari od njega. Idemo, tako je, bre. Ajmo. Au, ali nas je lik oduvao sa ovim Kalašem. Au, brate moj. Ajmo, čekamo još jednog igrača. Evo ga, ajmo, ko dobije najbolju stvar, to je to. Jel moguće da sam opet pukao? Ajmo sad, ko sve, brate, jedan na jedan. Idemo. Ajmo sad. Ajmo, nećemo da igramo protiv bota, hoćemo pravog čoveka. Ajmo, jedan na jedan, da vidimo da li ovoga puta možemo da imamo sreće ili ne. Ajmo da vidimo, ozbiljan case je u pitanju, ozbiljne stvari su u pitanju i nadam se da ću uspjeti da nađem protivnika i da ga oderemo. Evo čoveka, ajmo ljudi. Nerešeno. Daj meni pobedu, molim te. Meni. Bravo, konačno da imamo sreće. Idi u klinac. Ajmo sad, ovaj treći mora da dobija najlošije stvari. Ajmo. Ajmo, braćo, mila. Moramo pobediti ovaj case. Ajde. Pa na kraju da idemo na upgrade, ljudi moji. Opet smo dobili najskuplju stvar, šta se dešava? Okej. Sad smo najbolji, bravo za Glock! E, sad smo ga najebali. Sad smo dobili Kalašnjikov koji je dosta, dosta skup. I izglaćemo pući i ovaj case battle. Dokle više, pitam se ja. Ajmo, daj ovo mi u sredini nešto prejako, molim te, brate, molim te, ajde. Dobro.
Sad ovaj u sredini treba dobio neku ludačku stvar. Ne vredi, brat. Ni na Case Battle nismo imali sreće. Ajmo da otvorimo neke dosta skupe kutije. 3 komada po 50 dolara. I da vidimo, ljudi moji, da li možemo dobiti neku dobru stvar ili ne. Ako ne, idemo na kraju na upgrade i da pokušamo da idemo na sve ili ništa. Let's go, idemo na kutiju broj 1. Ajmo, ljudi. Ajmo sad nešto lepo, molim te, nešto lepo. Neće AVP, naravno da će mi F-ku. Idemo, otvaranje broj 2. Daj neki nož, daj neki kalaš, nešto, brate. Ajmo, ljudi moji, na kraju upgrade. Idemo sve odjednom i ajmo da pokušamo da nabodemo neku baš kupu stvar. Čekaj, ovo moje je 134 dolara. Evo, može od 200, ljudi moji. Ajmo da probamo ovaj nožić da osvojimo i ne znam gdje da stavim, brate. Da li levo, da li desno? Pre bi stavio levo. Idemo, ljudi moji, na okret broj 1. Ne vredi, ljudi, to je bilo to što se tiče ove kratke epizode. Nadam se da ste uživali i vidimo se vrlo uskoro. Veliki pozdrav, ćao!